six-pack. Radimo six-pack. Da? Kaži čao. Ćao, čao, čao. Ajmo jednu pozu za kameru. Može? Idemo na ustaje. Opala! To! Vidi Buglu šta radi. He, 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 he. Bravo! Bravo, sretno dete! Bravo, bravo! Ajmo sad, dete, klavicu. Idemo u 3-4 sat. Opala! Si fasciniran tamo. Ometa nas ovaj tata u vežbanju. Ajmo, kružić. Jedna ručica. Što je smešno, što je smešno. Bože, bože, što je smešno, što je smešno. Sve. Trto. Ajmo, idemo odlično da uradiš za kraj. 3-4 sata. Tako je. Bravo. Dizimo tu, dizimo tu, dizimo. Drži, drži trbušnjak. Six pack, six pack. Idemo. To, to si ide. Bravo. Legenda se istrava, se već pet. Daj mi zdravo živo. Tako je, baš.